Stiglo je saopštenje da je prodavnica otvorena, a Frampuja se pokušao da uđe u istu preko reda, što je Janjuševiću i Janjušu itekako zasmetalo. "Ti se na mene dereš," urlao je Fran. "Je li vam familiju, je li vam sve," rekao je Janjuš. "Za je te fore, stiskanja rebara sa mnom," odgovorio mu je Fran, a onda Janjuš je nasrnuo na njega, obezbeđenje je bilo tu u pripravnosti da ne daj Bože ne bi došlo do nečeg goreg i većeg. Marko Janjušević Janjuš nasrnuo je na Frana zbog toga što je Fran pokušavao da uđe u prodavnicu preko reda, pa mu je izgovorio najstrašnije stvari. Jednostavno i zamalo ni došlo do većeg fizičkog obračuna, kažu neki ovaj dan u realitiju zadruga može se obilježiti kao dan sukoba, jer nije bio jedini koji se dogodio u realitiju. Mensur, Milica i Beli zaratili su užasno, do te mjere da je Milica udarila Belog, a produkcija realitija zadruga je na svom zvaničnom Instagram profilu objavila snimak kako bi pokazala narodu šta se zapravo dogodilo, a čeka se kazna Milice, a vidjet ćemo kako će veliki šef da donese odluku kada je ona u pitanju.